Нет, лепа вода. А? Hajde, plivajte. Ko malo prije, hajde. Hajde, to je ona. Pazi. Jesi malo slane vode popila, a? Malo slane vode. Je li slana ili je slatka? Kakva je? Slana? Isto šećer, jel? Jel? Je li isto šećer? Nije. Ne mogu odati mopta. Isto su. Aha. I smokvi ovi. Plaću. Ajde. Jel ja ode. Ajde, plan. Viš, ja ode. Ajde, spasti. Nema je živa, nema. Ti lijepo dušno. A? Valjalo ovo strikino more, a? Jel? Je ljepše nego ne ovo? A? Eto.